Nedugo nakon osnivanja, fudbalski klub Budućnost 1920 uspio je da oformi sve takmičarske selekcije, pa su i počeli treninzi za novu sezonu. Kao novo osnovan klub, takmičit će se u najnižem rangu opštinska liga Požega. Mogu da ohrabrim građane Arilja i posebno ljubitelje fudbala. Ipak će fudbal se igra u Arilju. Oformili smo sve mlađe selekcije. Imamo selekcije od 2012. godine do 2018. Znači sva ta deca mogu da dolaze da treniraju ovdje u fudbalskom klubu Budućnost 1920. Mi smo faktički samo dodali naziv 1920. jer ta stara Budućnost koja formalno postoji samo na papiru, dugo je preko 5 miliona dinara i mi smo se odlučili da napravimo faktički istu Budućnost, samo da ne plaćamo te dugove koji su napravili neki drugi ljudi. Mi smo počeli od nula, igraćemo opštinsku ligu Požega, imamo, kao što vidite, imamo registrovanih do sad 18 fudbalera i to je liga koja počinje od zadnjeg ranga takmičenja. I mi ćemo se truditi da okupimo što više dece, što više igrača. Svi su mahom iz Arilja igrači koji su i ranije igrali fudbal, neki su sad tek počeli, imamo dosta i dece 2008. 2007. Tako da jednostavno fudbal će da krene uzlaznom putanjom. Ono što bih napomenuo, mi pošto je ovo sve zaraslo, kao što vidite, u rastinje, ova slačionica nije renovirana, 60. godine je napravljena i nije renovirana uopšte. Imamo obećanje od opštinske uprave da će sredstva koje su namenjena Budućnosti da se preusmere na renoviranje slačionica, što bi nam bilo idealno, pošto jednostavno nećemo trošiti pare na dovođenje nekih igrača, hoćemo da uložimo u infrastrukturu. I ja sam zakazao za nedelju u 9 časova, doći će svi članovi uprave, i kao i roditelji od dece. Angažovao sam i Zeleni da nam daju trimere, kese i grabulje, i mi ćemo da napravimo akciju u nedelju da svi koji hoće da nam pomognu neka dođu da pošišamo ovo igralište, da istrimerišemo, da pokupimo svo smeće i da napravimo, ovo je ruglo što je do sad bilo, mi to nećemo, mi hoćemo da ovo sredimo lepo i da napravimo klub da funkcioniše kako treba. Oni koji su napravili dugove neka vraćaju, mi te dugove nismo napravili, jednostavno nije u redu prema tim ljudima što se duguje, a mi nismo imali drugog načina nego jednostavno da osnovimo novi klub, da krenemo od početka. Pomoći će nam svi, jer vide da je zdrava priča, jednostavno to su ljudi svi koji su nekad ovdje igrali fudbal, ljudi tu iz Čaršije. Kad vide da je zdrava priča, pomoći ovoj deci da igraju fudbal. Nama je jedini cilj da deca igraju fudbal i da ovaj klub opstane. Opstaće sigurno, mi ćemo se truditi da u narednom periodu renoviramo ove slačionice, da ovaj teren osposobimo da bude kakav treba, i pozivam sve kada budemo igrali prvo kolo da dođu u što većem broju i da podržimo ovu novu priču koju smo napravili. Hteo bih još da napomenem i da pozovem još fudbalere koji hoće da igraju u Budućnosti. Trening je u ovaj utorak u 6:30, mogu da dođu na igralište. Ovdje obezbedili smo opremu, obezbedili smo kopačke, obezbedit ćemo i uslove dalje za treniranje. Prvenstvo počinje 1. septembra, pa uprava novog kluba poziva sve da prisustvuju utakmici i podrže igrača u svom entuzijazmu za novi početak.